Ćao svima, ja sam XT i dobrodošli u početak nove sezone Minecraft na srpskog, serijal 2. Igramo ovaj put Feed the Beast, Direwolf 20 paket za Minecraft 1.7.10 i ja sam se upravo pojavio Goj Boss u sasvim novom single player Direwolf 20 i svetu. Da ne bude zabune, ovo nije isti onaj server play serial koji sam počeo da snimam sa Space Stormom i Taxi Drive SRB, već sasvim zasebna priča. Single player serial sam zamislio isto kao i Monster sa detaljnim objašnjenjima, znači poenta je da vas naučim da igrate ovaj ovde modpack koji je fenomenalan i vrlo interesantan. Dok će server play biti više onako za eksperimentisanje, pokušavanje svega svačega, zezanje sa društvom, gradnju fantastičnih stvari i tako dalje. Što se tiče Monster serijala, verovatno ću snimiti još jednu dve epizode pa da ga zvaničnom završim, ali neću ga više igrati iz prostog razloga zato što sve modove kojih ovde recimo nema sam već vama pokazao i već ste videli sve što je meni bar interesantno u njima, dok modove koji su postoje i u ovom paketu nešto su promenjeni, sada su mnogo interesantni, prošireni i tako dalje. Tako da recimo igranje sa Applied Energisticsom, Thermal Expansionom, nemam pojma, Industrial Craftom i sličnim modovima, Towncraftom pogotovo, magijski modove su dosta poboljšani ovde. Nastavit ću da radim ih i u ovom paketu i sve će ipak biti onako dosta drugačije nego što je bilo u Monster paketu. Znači ništa neću raditi, trudit ću se da sve radim što različitije moguće da bi to vama bilo naravno interesantno. Znači nema ponavljanja, sve ovo lepo ide iz početka. I kao što rekoh, potpuno drugačije. Ima nekih vrlo, vrlo interesantnih modova u ovom paketu kojih u Monsteru da li ih i ima ili ih i nema, nije ni bitno. Uglavnom, našao sam aluminijum grave, ali ne mogu da ih iskopam s ovom lopatom. No dobro, ajde, napravit ćemo se kirče. Uglavnom, vidit ćete, bit će zanimljiviji, garantujem, zanimljiviji ovaj serijal od onog prethodnog. No, ajde da se ja prvo skućim. Kao što vidite, ima dosta različitih stvari na mapi, sam generator terena je vrlo zanimljiv. Dobite ovaj Journey Map koji je ekstra, možda čak i bolji od Map Writer koji sam dosad koristio. Mislim da sam imao sreće sa mestom, mislim da sam se spawnao, uopšte nije loše, ovdje je Rubber Tree-a. Da, ne mogu da iskopam ovo, treba mi kamena, hvala Bogu, nemam nigde blizu. Ajde, dok ne padne noć, ja bi trebao da nađem ovcu, zapamtit ću ovo mesto. Vidite, ovce se lepo vide na mapi. Eno, ima ih tamo u onom pravcu. Jej, idemo da nađemo ovcu. Zašto je ovca bita na samom početku? Pa naravno da biste imali mjesto za spavanje. Evo i kamena. Mislim da mi je dovoljan samo jedan da bi mogo da iskopam one rude tamo. Ajde, iskopat ćemo 4. Da na brzinu nađemo i mjesto za spavanje, da ipak imam nešto rude. Svet je prelep, mogu vam reći odmah u startu. Evo, imate ovih botanija, recimo dodatak, novi magijski mod koji dodaje dosta cveća i mnogo lepša očite ovaj svet, ali također je vrlo, vrlo moćan i vrlo se lako radi sa tim. Towncraft je ipak malo teži, njega ste vidjeli u prethodnom serijalu, igrao sam se možda ne toliko koliko sam zamišljao, ali prosto, ne znam, ti klipovi su imali nešto manje pregleda od ovih mojih uobičajnih kad sam se bavio mašinama. Tako da na Towncraft nisam toliko obraćao pažnju, ali mislim da će vam se, čak i onima koji nisu volili moje Towncraft epizode, da će vam se ove sa botanijom mnogo više svidjeti, prosto zato što je botanija jednostavnija i čini mi se da nešto brže daje konkretne stvari. Evo, pogledajte kako to izgleda, znači ekstra, vrate, livade sa cvećem, znači fenomenalno. Gdje su te ovce koje treba da pobijem? Da ja sebi nađem ovce. Zbog čega je ovca vrlo bitna na početku? Pa da biste imali da spavate, naravno. Krevet, ovca daje krevet. Vidi što je prasić. Ajde, bar jedno da si uvatim. Vidi ga. Dođi prase. Vidi što je vešto neko. Da, je za razliku od monstra ovdje imate i morf mod koji ste upravo vidjeli. Dobio sam morf prase, da sam mogu se pretvorim u prase. Ajde, ovca. I da, mi se zakucu server, jer je ovo samo lag. Dobro je, samo je zalagao server.
Skoro sam podigao svoj privatni Direwolf server, tako da je moguće da ću u nekim momentima da zalaguje. Treba mi još jedna ovo. Opa, ajde da se morfnem u pila odmah. A? Jel pila može brzo da trče, ajde da vidimo. Kamera malo zezda sa ovim morf pilotom, a? Da se ja vratim u svoj stari oblik. Sad sam zaglavio u zemlju, da, upao sam nekako u zemlju. Biomes of Plenty također doživeo neke male promjene, generator terena, zato sam i žurio zapravo da krenem da igram s ovim modpakom. Generator terena je fenomenalan, znači ekstra mi se sviđa kako sve izgleda i prosto nisam imao strpljenja da dalje igram Monster kad postoji nešto što je bolje od toga. Cool. Ajde da nađem mjesto za kućicu, pa ćemo nastaviti da radimo neke, ja, pazite ovo, znači, ekstra, ako se ovo nekom ne sviđa, mislim, zbog ovog sam krenuo da igram Minecraft, baš zato što sve ovoliko lepo izgleda. Ništa, ja nađem lepo mjesto gdje ću da živim, nacepkam malo drveta, pa kad krenemo da pravimo nešto konkretno, zovem i vas da učestvujete. Mislim da sam našao mjesto gdje ću da živim, sasvim je lepo ovdje, nije loše. Tamo negdje sam vidio jezero lave i ovdje ima par žbunića, raspberry basha. Htio sam reći samo što se tiče tekstur paka, ovo je neki 32-bitni, prosto moj računa neće tera 64-bitne, ne znam zašto. Tako da nemojte da se iznenadite ako ne možete ovo da igrate sa paketom koji je različit od onog što vam Minecraft nudi po defaultu. Ja sam se dobro namučio da podignem i ovaj moj 32-bitni, da li traži dosta memorije, da li traži jaču grafičku, nemam pojma. Uglavnom, verovatno ćete, ako uspjeti uopšte podignete Direwolf 20, vidi drvo jabuki. Izbavim se plentija, odlično. Drvo jabuke, ovo će da mi obezbedi klopu za početak, pošto igram, čini mi se, na normal difficulty ili čak što više na hard. Nisam sigurno, stavit ću na hard, definitivno. Ups, neki creeper je eksplodirao. Tako da će mi trebati dosta klop. Za početak neka osnovna mehanika, ako se ne snalazite sa ovim Journey Map, mislim da se zove mod za mapu, pritisnete slovo J i tu sad vidite mapu, sa točkićem miša možete zoomirati, odzoomirati, možete isključiti da vam je prikazuje hostile, mobove, piliće i ostalo čuda, možda je za početak, ako vam je slabiji računar, pogotovo da isključite to, zato što zna dosta da laguje. Ovaj paket je dalje u nekoj beta fazi, ima nekih svojih momenata zakucavanja. Kažem, nemojte da vas to iznenadi, pogotovo kod craftinga. Ja sam primetio recimo da kad god craftujete nešto, pogotovo u gridu, onom vašem osnovnom, da hoće da zalaguje to. Da, šta je još, zašto mi se isto tako žurilo da počnem da igram ovdje? Imate recimo kod kopanja ruda mod koji se zove Dance Ores, koji vam omogućava da nađete recimo kao malo drugačije generisanu rudu koja će vam dati više ovih, šta, dirt mogu da pečem, davat će vam više blokova ruda nego uobičajne. Ajde da mi ispečemo, treba će mi baklja, lepo mjesto, a? Dobro, ovaj redwood je iz, znate ga verovatno, iz Biomes of Plenty. Ove cvečkice, da, pneumatic craft isto dire, jedan od direwolfovih modova je također ostao tu, mada ja ga zovem korov, zato što se širi ko blesav. Ove cvečkice iz botanije, slobodno skupljajte na početku, treba će vam posle. Vidit ćete da od njih mogu da se dobiju recimo latice raznih boja, vidite, ove latice su nešto što će nam trebati dosta brzo. U startu, jer je botanija mod koji daje dosta moćne stvari uz vrlo relativno malo rada. Ja ću ovdje da se nastanim, pošto sam ovdje vidio nekoliko pećina. Da, ali odmah za početak jedan dobar fazon, samo da iskopim još jedan cobblestone. Pošto drveta nikad dovoljno nemate na početku, to sam verovatno zaboravio monstru da vam spominjem. Zapravo mislim da nisam ni ja znao točno kako se to pravi. Video sam, ali prosto mi nije palo na pamet da koristim. Pa možete napraviti jeftinije baklje, recimo dva cobblestone kojeg svakako imate gomilu, stavite jedan ispod drugog i dobijete štap na koji možete da zakočite baklju. Vrlo zgodno u početku, pogotovo ako nemate ako smrzite cepkate drva svaki čas, cobblestona, hvala Bogu, ima dobro. Jel, izgleda je ovako, sasvim cool, zar ne?
Zanimljivo. Vidi koja pećina, baš izgleda, imam sreće s ovim. Ništa, idem da pronađem nešto resursa za početak. Ne znam šta da vam još kažem, šta da očekujete uopšte u ovom paketu. Recimo, ko voli Applied Energistics, on je izuzetno promenjen. U ovom paketu imate Applied Energistics 2, koji je jedno 100 puta zanimljiviji od onog prvog dela. Sve se pravi nekako teže, baš liči na neku vanzemaljsku tehnologiju koji Applied Energistics u principu i jeste. Doduše, Certus Quartz je ostao isti. I s tim što imate dve varijante Certus Quartz. Imate Certus Quartz Crystal i Certus Quartz Charged Crystal. Tako da obavezno pokupite oba. Treba će nam za onaj naš mesh sistem. Recimo, fore kod Applied Energisticsa kao predstavljanje, kao da je to neki, ne znam, vanzemaljska tehnologija koja je došla u Minecraft, pa morate pronaći meteor u čijem se središtu nalazi chest koji vam daje pločicu pomoću koje ćete napraviti prvi čip. Ono, mislim, mene je oduševljava generalno čitava ta ideja. Ovdje ima dosta grava, mogu bi ja da počnem da skupljam za moju Tinkers topionicu već, jel? Zgodna pećina. Ništa, čujemo se za koju minutu. Još reći dve za početak da vam pokažem. Ako tražite nešto u ovoj ney, više nema onog et, pa kucate, ne znam, ime modpacka koji tražite, prosto ne pali. Već je dovoljno da otkucate samo ime modpacka, Industrial Craft, na primjer. I dobit ćete sve iz dotičnog moda. Industrial Craft je nešto izmenjen, koliko ja znam. Ono što mene trenutno zanima je Applied Energistics, koji sam već spominjao malo pre zbog onih meteora. Trebalo bi da ima jedna sprava koja će mi pomoći na samom početku. Što ne, kako se zove? Treba se zove grinder, ili da? E, da, quartz grindstone. Evo kad, znači šta kaže, jedan drveni gir, cobblestone i tri kvarca. Tri kvarca imam. Ufam da bi mogu da ospam. Da. Imamo da duše još dosta drveta, imam dovoljno za wooden gear. Šta smo rekli, wooden gear, on ide na vrh, ide 1, 2, 3 i da li cobblestone, ili tako? Šta ide u sredinu? Nisam zapamtio šta ide u sredinu. Aha, isto stone. Sad je li cobblestone ili stone? A, da li je stone izgleda, ti si. Da, definitivno stone, znači moram da ispečem pet kamena. Pa dobro, ispeći ćemo pet kamena, šta da radimo? Stavit ćemo malo drveta, 1, 2, 3, 4, 5. I dok se ovaj kamen peče, da vam pokažem samo par fazona sa ovom mapom koje sam zaboravio da kažem. Znači, kao što ste vidite, imate zoom and zoom, možete pomerati mapu levo desno, uključivati mobove. Ono što će meni sad treba je da setujem sebi svoju početnu tačku. Imate ovdje ovo dugmenice waypoints, kad ga udarite, možete reći new waypoint. Također obeležit će vam smrt uvek. Ako poginete, obeležit će vam sa ovim i upišete ime, ne znam, ovo će se kuća. Kuća 1, nemam pojma. I kažemo save. I kad izađemo sa njim na J, vidjet ćete ovako jedan stubić koji se vidi iz velike daljine i to vam je vaša kućica. Ovo drvo očigledno nije bilo dovoljno da ispeče. Meni će trebati još baklju umeđu vremenu. Dobro, mogu da ih napravim i van ovog mog crafting grida. Ajde. Četiri. Ima još jednu gomilu vrste ovih baklji, ali eto. Priznajem, ne znam baš sve, eto, ovo sam skoro skontao da postoje ove baklje. U stvari da su toliko zgodne za pravljanje, znam, vidio sam ih da postoje, ali da su toliko korisne u početku, to mi prosto nije palo na pamet. Ne, negdje grešim. Stone. Cobblestone. Wooden gear. Nije kontam, ovo bi trebalo da radi. Sve sam isto napravio.
čemu je fora? Če da mi baš da li će mi dati, ups. Da vidimo, ako kliknem ovako i... A, evo. A, ide dva cobblestone, tri stone, ja kako sam glup. I ovaj crank ide parku, mada moram drvo dati. Sad će imamo jedan greatwood ovde, koji će mi, u stvari redwood kako se zove, ja mislim da je redwood, koji će mi poslužiti kao odlična zaliha drveta i možda jednog dana budem imao želju da se uselim prosto u krošnju. Krošnje ovog redwooda su, vidio sam, omiljena staništa, onako, velikom broju ljudi, prosto ne morate da, ovaj, gradite ništa veliko, samo izbušite sebi rupu u drvetu i imate građevinskog materijala koliko hoćete. A ima tu prostora, bome. Ajde vidimo. Tačno vidite dok cepa to unutrašnje drveta, znači tačno znate dok ide zid. Ovdje sam čak i ja mogu da se usredim, ali nemam pojma, nekako više volim ispod brda da živim pa da gradim bazu na njemu. Mada mogu bi možda i ovdje. Šta znam, razmislit ću možda čak ove sezonu napravim bazu drveta da ne bude baš ista kao iz prethodne sezone. No dobro, rekli smo, nešto drveta ćemo da pretvorimo u plankove, nešto plankova ćemo da pretvorimo u stikive i napravimo crank. Jeej. I evo ga, naša prva primitivna mašina za dupliranje ruda. Stavite njega, mislim da crankom nekako biš. Evo, klikne se od gore. I ovo nešto malo ruda što sam skupio, sada mogu da dupliram. Recimo, irona nikad dosta. Ne znam tačno čemu služu ta tri slota. I klikćete ovako. Klikćete desnim klikom dok god se ne umorite. Ovo je neko ručno mlevenje ruda. I kada se crank zaustavi, znači da ste dobili, to je samleli jedan i vidite dobili ste dva dusta. Ovo je gore kao neki, kako bi ga nazvao, bože, kao neki buffer mali. Uglavnom ja se tako menjam, čekam da mi se skupe rude i razmišljam šta bi još mogo da vam kažem, to jest pokažem na početku. E da, jest. A sad mi je samleo aluminijum. Da li imam cobblestone toliko? Imam. E, provam samo nešto. Ima jedna fora sa pećkama. Koju sam video nekoliko puta, strašno mi se sviđa, a da budem iskren, nisam je probao nikad. Napravite ove cobblestone slabove, i ako ih poređate u krug, dobijete, evo ga, slab furnace. Pećke koje generalno koštaju manje kamena, zauzimaju manje mesta, a rade potpuno isto kao običan Minecraft furnace. Da, ovo je iz Tinker's Constructa, eto vidiš. Nisam ni znao, to mogu dole da stavim na ovo. Čini se da sam negdje vidio da to može staviti jedna na drugu. Ima neka fora se ti. Shift desni klik, ne. Ali nije ni bitno. Dve pečke u 1,5 blok, why not? Ajde da mi napravimo još čorkao. To je charcoala, kako me neko već. Jedan mladi gospodin me stalno ispravljao, ne kaže se charcoal, nego charcoal. Dobro, de, evo, kaže se charcoal. I ništa, ja ću malo da samenjam ove moje rude. Ne bi li mogo sebi da napravim gvozdeni alat i zađe malo dublje u ovaj moj rudni dole. Mogu vam reći da ono drvo tamo uopšte nije tako loše mjesto za život. Mislim da će se uselim u njega bar za prvo i drugu noć. A i što da ne, sad da pokupim ove pećkice. Pokupim grinder, ovaj čest je nebitan. Ne znam, generator terena me prosto oduševlja, pogledajte kako ovo sve lepo izgleda. I tamo ćemo da napravimo i neka interesantna vrata. Da nam daje brzo stari krevet, gdje da se smesti. Evo ovdje će da mi bude, ne, tu će da mi bude. Tu će da mi bude neki prolaz za gore, da ja odrevam malo. Okej, i odmah ćemo krenemo sa ulepšavanjem svega ovoga. Vidi, pojavi se s polja. Kakav bug. Lepo izgleda, da ne? Također, jedan vrlo interesantan mod. Evo ovdje dole ćemo držimo drvo. Koji me također jako privlači da ga igram. To je Carpenter's Blocks, koji je također deo ovog modpaka. Samo da se otarasim inventara,
pa ću vam pokazati tačno na što mislim. Treba će nam nešto plankova. Ok. I da vidimo, ako kucamo carpenters, treba će nam prvo... Ovo je dekorativni mod. Carpenters. Dekorativni mod, znači, da li to može ovako, a? Trebalo bi da može, da radi se svakom vrstom drveta, može. Znači, okružite jedan ovaj... Uf, šta sam sad dobio? Wooden towel iz botanije. Super. Čemu to služi? A? Soil. Zanimljivo. Greškom sam ih napravio, nemam pojma čemu služe, ali ukapirat ćemo i to. Nego, počeo sam sa carpenterom, od ovih, ovo je osnovni gradivni materijal za sve carpenters blokove. Neću sad detaljno ovaj, ulaziti u to. Hoću da napravim samo vrata i trebalo bi ovaj čekić da napravim. Treba mi tri gvožđa za njega. Pošto sam duplirao ovo moje gvožđe, imam 10 komada. Poslužit će sasvim dovoljno za... ovaj, da mogu tu. Jedna tu. Neće mi dati, kakav bezobraznik. No dobro. Ovako nekako bez veze izgleda, zar ne? Neće tu da ih držim. Držat ćemo ih, eto. Okej, okay, i ajde da istopimo malo gvošća. A ovaj bi mogao da mi pravi još čumura. Ili ti čarkola, kako ga ko već zove. Dobro, e da, i Tinker's Construct je dosta značajno promenjena. Sećate se, to uvijek radim na početku, da one Tinker's Construct pečnice. Između ostalog, sećate se da je za napredniji alat treba da se napravi onaj Tool Forge. Ako ukucate Tool Forge u pretragu, vidjet ćete da sad ima... vidi ovaj. Blood Magic. Vidjet ćete da ima nekoliko različitih vrsta forge-ova i pravi se od različitih materijala. 8 zapravo komada. U principu za svaki vam treba svakako onaj tool station. Ne znam pravo da vam kažem u čemu je razlika, da li samo u lepoti ili u broju recepata, nisam siguran, verovatno ima i nešto što se toga tiče. Ali ono što je jako dobro je da možete da napravite tool forge od bakra ili recimo tina ili recimo aluminijuma, koga ima na početku na hrpu, tako da ne moram skupljati 32 gvožđa da čekam da dobijem ovaj tool forge, već to mogu da napravim od daleko lakšeg i dostupnijeg aluminijuma. Što je super, pošto aluminijuma imam, negde sam bio naišao na njega. Tu je, evo ga, aluminijum dust 8 komada, treba mi koliko? 4x9, neki 32 ingota aluminijuma, što mu dođe 16 blokova. 16 onih, da pronađem samo blokova. No, ajde da napravim ovaj carpenter's hammer. Sad ćete vidjeti zašto. Pa volim ovakve stvari na početku. Da li može ovako ili baš mora pomoći ovih čuda. Jej. Yeah. Evo ga, carpenter's hammer i carpenter's door. Uf, ovo je bio, ovo je iz Optifine, inače zoom. Ajde stavit ću ih sa spoljne strane. Da obeležim da je to moja kućica. Ovo je neki bug, ovo treba da bude providno. Mislim da će u narednoj verziji ovog modpega ovo i da bude providno. I kad uzmete ovaj carpenter čekić i kliknete na vrata, možete da im promenite oblik. Evo vidite kako to cool izgleda. I između ostalog, što je super stvar, dvostruka vrata se, na primjer, ako imate dvoje vrata, otvaraju se klikom na bilo koja. I još jedna fenomenalna stvar koja mi se jako sviđa, jeste... Čekajte samo, daj da ga iskopam s neke strane da neće biti toliko ružan. Evo ovdje naprim prozora. Prozor. Ako zatvorimo vrata, aha, moram neću drugim, zatvorim vrata, kliknem desnim na ovaj blok, onda vrata poprime teksturu bloka koji sam kliknuo. Znači, možete da ih maskirate u ono što god hoćete. Evo, ja ću da napravim mali prozor ovde, da bi mogao da zamaskiram vrata. Tada, imate nevidljiva vrata. Može čak da se promeni, potpuno da se uklopi.
i dobijete tajna vrata. A? Šta kažete na to? Ja kad sam ovo video, oduševio sam se. Znači, može bilo koji materijal da su potrebi, cobblestone, stone, nije ni bitno, ako igrate negdje na serveru, hoćete da sakrijete svoje prisustvo, eto vam lepo rješenje za to. Ja hoću da se moja vrata vide, nekako se uklopi, ups, da mi se nekako uklopi tekstura. Gdje je video? Vid. Zanimljivo, raste mi korove. Ajde ovako, šta znam, nije bog zna šta, ali nije ni lošo. Mogu sam baš dvostruka vrata da ugradim ovdje. Da, ovdje će vjerojatno morati da vratim ovo drvo. Nije ni bitno. Bitno da je malo kućicu koja nije tako ni ružna, nije tako ni loša, ko što zna da bude. Iron bi mogao da potrebim za pickaxe, evo mi je pametno da ga potrebim. Ajde da ja naprimim mač od njega, nekako to mi je najsigurnije za start. I jesam grinder ponovno, da, mogu sam da meljem i rude još. Okej, šta bi još, da, ajde, moram da vam pokažem još jednu stvar iz Carpenter's Blocks-a koja je, ko nije vidio ovaj mod, oduševit će svojima, ovo je ekstra, sad ne znam da li može. Sad ćemo da vidimo. Carpenter. Da, Carpenter's Wedgeslab. 3 komada, znači ovaj mod uvodi u Minecraft nešto što u Minecraftu još do sad nikad nije viđeno, a to su trouglovi. Ja nisam video ni jedan drugi mod da je primiriso samo pokušao da napravi trouglove u Minecraftu. Sve su, ne morate više, niste više prinuđeni da gradite isključivo sa kockama. Od ovog paketa Direwolfa 20 za Minecraft 1.70 možete da gradite prave kuće, prave krovove sa truglićima. Ajde da vidimo kako ovo izgleda. Ja ću samo da zaključim bez veze, ali you get the point. I čekićem, ja mislim da mogu se obrću, da. Ups. Shift desni klik bi trebao da ga vrati. Evo vidite, možete dobiti bilion varijanti trouglova, to znači da možete da napravite bukvalno, imate sve blokove koji su potrebni da se naprave krov kuće. Ja se sad ne bi igrao sa ovim nešto veliko. I naravno možete da ih zamaskirate sa bilo kojim blokom, pošto ovo je samo, ovom daje samo osnovu za gradnju, a teksturu birate sami kad kliknete desnim klikom blokom na ovaj vaš oblik. Evo ga. Ova bi bila moja kućica. Okej, možda je ova epizoda malo kraće, ali nemam vremena da se zezam sa vama, idem, moram da se bavim majnovanjem. Toliko od mene, toliko za uvodnu epizodu, ovo je bila prva epizoda druge sezone Minecrafta na srpskom, Feed the Beast. Toliko od mene, ja sam Xtrinity i pozdrav svima!